Ja nisam spreman, dugo se nisam snimao. Nisi spreman? Ajde, može. Pa spremit ćeš se. Znači ljudi, vidjeli ste po nastavu, snimamo sve što Luka pojede, ja plaćam. E sada smo to snimali pre 2 godine, to bi bilo bez problema. Moj budžet bi bio safe, ali sada Luka oko jednu teretanu, malo se raširio, sad je nabildovan, sad jede trojicu. Da vidimo biceps. Hvala. A ne može da u jakni. Pa to skinimo ja. A nema, nećemo sad da preterujemo, ali verujte mi na reč, razbata se, znači duplo veći nego što je bio prošle godine. Tako da sad se malo pribojavam, znaš, kako ću... Da li će mi ostati keša? Šta misliš ti, hoćeš mi potrošiti sad keš? Nadam se. A kad smo već kod keša, šta misliš o autu? Sve što je prljavno. Pa to sad da kažem, ono, ne izgleda kao da imaš baš puno keša za auto pranje i sve to, ali... Pa štedim, razumeš, ti, ja kupim skup auto, ali onda štedim na pranju. I onda kompenzujem, znači ti možda imaš loš auto i da ga pereš tamo da bude čist, ili imaš dobar auto skup, ali da ga, razumeš, da užiš pare na pranju. I skupo je pranje. Inače to 150 dinara, možeš platiti, meni treba 5 što onda opremo auto. 150 dinara, to pika 1 euro. 5 eura mi treba da operemo auto. 5 eura? I treba da perem svaka 2 dana. Ok, kad tako kažu, to je već dosta. Skupo, brate. Ja. Bolje je prljav, realno. Sem prljavštine. Sem prljavštine, pa dobar je auto, ono, unutra sam bio. I ono dosta ono široko i sve to, osjećam se kao ono, onaj tron, brate, ono, vidio sam tamo napred. Imaš ono svuda, imaš nešto baš ono široko, staviš ruku i sve to, nenormalno je. A ne znam, ono, auto ne izgleda baš nešto ono širi kao drugi auto, ili? Čekaj da Pa eno, idi vidi s druge strane, evo vidiš da sam stao u zivicu. Stao sam u zivicu i boga mi ne mogu biti, malo vidim tu gledati. Ivica do ivica, ovaj tu auto, da uzmem primjer. Pa jeste, dosta je širi. Dosta je visok, brate. Možemo tu jesti, tu ćemo. Daj, vidimo. Do pupka, brate. Stvarno, malo ludo. Tu neka bela prolazi i pregoziš. E, ajmo dosta bilo, idemo jesti, jer ovo vidim, krenulo pogrešnom pravcu. Ajde. Luka, mogli bi da idemo u ovaj ruski restoran. Pa, ja sam došao ovdje u Suboticu, u Srbiju, samo za jednu stvar. Parče pice. Ja tu snimam već za ovaj YouTube kanal 11 godina, otprilike. Ja sam na ovom svijetu 16 godina, ovo već moja 16. godina. Ja, jednu stvar, zašto tu dolazim je parče pice. Nijednom nisam došao za nešto drugo, osim na mog brata tog lepog, ali on je ono, drugi prioritet, kada je zatvoreno. Kakve reči, dog mladog gospodina. Odmah mi u srce udario. Sreće to parče pice nije toliko skupo. Da je rekao, hoću celu porodičnu nešto pa bi se malo potresao, aj ovako parče pice. Skromno. Treba mi lepo introdukcija na ovaj grad, onda kasnije idemo. A, on je više kao storyteller, on sad kao i priča priču. On je, znači, iz njegove prošlosti se vraća u budućnost, on jede parče pice, ovo, ono, ima smisla. Ovo je red ispred. Ja sam spreman da čekam. I ja isto, nema problema. Noga me malo boli, do duše, nešto sam mogao na nogu, ali zbog Luke ću da čekam. Penzioner. Ja sam se komitovao, on sad sa mnom vežba, hoće sada da me dovede u best shape of my life, a ja njega hranim. Pričam šta te boli? Eto, džaba ja pričam, snimam nacrt, snimam medvede, brate, razumeš? Mislim, kako to nacrt? Pa morala sam. Boli me ovako tu gornja sisa i rame. Je to okej? To je okej, to znači da raste. Je li sisa ružna reč? Sisa, grudi, može reći, ali mi na srpski kažemo sisa. To je okej skroz. Diskutujem to još s Lukom, znači ti kad pereš veš i ono će nekad od pranja i sušenja da se skupi. Ali mi nije jasno kako se skupi ovo, brate. Špaga ova. Evo, pogledaj špagu, vidi kako se dođe zaveže. Ne mislim da se nije skupila špaga, nego možda se ti raširio, pa prosto ima manje prostora. Pazi šta govoriš, kao prvo nisi se proširio, kao drugo, brate, ovo mi se uvuču unutra skroz, pa ne mogu se toliko se proširio. Ja potvrđam, on se raširio. Raširio i proširio, šta strzaš? Raširio i proširio nije ista reč. Šta to znači? Raširio je lepo, ovako se širio s ramenima, a proširio znači stomak narastu. Aha, on je oba. Da ga prikonjem. Hvala lepo. Stiglo je moje parče pice, prvo parče, dobar cheese pool i sve to. Vruća, a? O, jezik više ne osjećam, onda mi sve to kaže. Ukusne ležde. Kako se kaže? Toliko engleski ne razumijem, ajde. Kako se to kaže? Čulo ukusa. Dobar pizza Tasty kao uvijek. ukus, da. Kao što pamtiš iz prošlosti ili bolja. Aha, šta to znači? Je li bolje ili nije bolje? Držiš mu neizvjesnosti. Svaki kako to da ti ne jedeš? Kad bi rekao da pazim na liniju, lago bi, jer to nažalost nije istina. Ne pazim na liniju, nego sam u fazonu, možda će Luka izavrati nešto bolje pa ću onda da mu se priključim. Dobro, nije Ne, vaš. šalim se, ovo je baš dobra pizza, iskreno, dobra je pizza, ali Smo imali momački doručak. jeli smo, brate, sve i svašta već danas, meni već ono, a verovatno ću nešto jesti. Tako da, poznavajući sebe, neće biti dobro. I poslednji, zalogaj nema vraćanja para, nismo ni mislili. Nema, da danas smo to rekli da pravilo je, znači kad ne bude mogu da pojede, mora onda plati. A možda naruči šta god hoće. Tako je, Uvek. može. Može da kupi ram stek ako hoće.
Ili platu. Ili platu koju su svađali jutros. Platu seafood morskih plodova. Svaki je tvrdio da reč plata ne postoji. I Luka kaže postoji da se naruči plata ribe. Mislim, ona morskih plodova šta god, nisam malo zaposlen reč, ali generalno. Zato što kao to je engleska reč, kao plate. Je li tako? Plate je tanjir, nije? Nije. Šta, plata? A kod nas je plata kao daska sa suhomesnim proizvodima. Ali brate, možeš po srpskom reći daska. Nije bolje da se kaže, aj baš komentar, se bolje kaže daska ili plata. Kažeš lepo, nasiko sam punu dasku mesa. Ili kao, nasiko sam punu platu mesa. Pa dobro, svaki sad to nije bitno, nego da pitamo Luku šta je sljedeći. Pa, ovo je bilo samo kao introdukcija gradu, a i sad moramo nešto da vidimo ono, kako kažem, nešto visoko u gradu. Ali nešto slatko naravno. Znači kao nešto da troši pare, to ćeš da kažeš. Pa da, ali ja se ne razumijem baš u trošenje pare, ja se razumijem u uživanje. Da divam palačinke. Može neke slasne. To ću ja da jedem. Ajde. Šta ti se onako čini dobro? Ne znam, ja sam razmišljao palačinke, ali sad mi baš ono vafle, ono... I dobri su i vafli. Baš ono palo na oko, ali... Kao dobri su i vafli, ubacit ćemo snimak mene od pre par godina kad pljujem sve živo jer nisam dobila palačinku. Mi danas snimamo jedan video, ti da nam izabereš 4 slatke stvari. Šta god doneseš, mi će biti zahvalni. Pa, ja mislim da je uspešno prošlo. Mislim, ja sam već sita, ono, ima crk. Jagodo moja, pogodila si. Evo ovako. Opet su tebe zaboravili. Ako bude vafl, ubiće se bukvalno. Jel, Naco, ovo tvoje je baš super, znači... Jel vafl? A hoćete da se menjate? Kako se? Ne, nema. Ako dobijete, ajde, dobro, izvoli. Prije. Ja sam oduševljen, hvala ti. Hvala lepo. Važi. Jedu mi se palačinke već 2 meseca, ja ne mogu da verujem. Lep sam rekao da idem u harmoniju, sad se iznervirala. Možeš se menjamo? Čekaj, malo dete, bro. Hoću. Ne. Dobro izgleda. Svi smo se priključili, sad ćemo da vidimo. Luka ima s plazmom, a mi sa višnjama. I s nutelom, ali nije prevelika palačinka, mada deluje onako hardcore. Uvijek pitanje da li se početi jesti odavde palačinku ili s kraja. Ja uvek odatle. Evo do kraja. Ja nekada sam čuo, neko ono jede kao najgori deo prvo i onda najbolji deo zadnji. Ja isto da. Tako ja pokušavam, ali ponekad ono, idem drugačije, kad moj not. Naca nije snimila, Luka je pojeo pre mene, Iznenađena sam. a ovo sad da je pojeo picu pre toga. Ne znam kuda vodi ovaj klip. Sam ti svaki ovo tražio. Pa, ni to u teoriji nije istina. Tražila je Naca. Dobitna kombinacija. Luka, kako su ti se svidjele palačinke? Baš dobre palačinke i sve to. Jako ono. Pa se ne padneš. Dugo nisam imao ovako dobre palačinke, mislim, ono novi hit moje majice i sve to pravi brutalne palačinke. Ali sad ne možeš baš da uporediš palačinke iz prave, ono prave se radi sve to, tako fancy složeno sve to. Ali ono... Ja sam te pitam onako kako se ti osjećaš, da li si sit ili onako lagan? Pa, već sam negdje ono na granici, ali Opa, super. verujem da mogu još. Pa naravno. Ono, moram negdje ići malo dalje, se opusti stomak i onda još da jedem. I onda još negdje dalje, da se opusti stomak i opet da jedem nešto. Gdje dalje od ovoga, brate, ne možeš dalje od ovoga, Luka. Pa, mogu bi u KFC. Mogli bi u KFC tamo, mogu i ja nešto možda pojesti, mada mi nije dobro, ali... Hajde. Stavimo u KFC. Naca odlazi, ajde da pređemo. I ostavila je meni i Luki kameru, što sigurno neće biti dobra stvar, da smo došli u shopping centar. A kad pustiš ženu u shopping centar, to ne može dobro se završi. Luka, kakva su tvoje iskustva? Nemam nikakvo iskustvo, ja volim žene. Pa volim i ja žene, samo kažem kada u shopping centar, onda malo. Pa, tako nije bilo tako od početka. Muškarci, ono hunter-gatherer, muškarci huntuju, a žene gatheruju, ono voća i sve to. Znači mi, kako kažem, mi radimo, onda njima daš pare i oni ti kupuju sve stvari. Ti odeš kući, ležiš tamo, gledaš TV, dok ti ono se ok, trebam kažem. Ok, sviđa mi se ovo, dobro su objasnili iskreno. Kad malo bolje razmislim, baš ima smisla. Bravo Luka, ova lekcija za istoriju nikad neću zaboraviti. Ja se izvinjam, naravno. Imaš neke preferencije? Ja ću nešto, ja mislim da ću kupiti neko obično samo tako, ne bi neke burgere, no ne znam šta bi mogao, brate. Najbolji su ti, brate, ovi pokici. Pokice. Bucket. Hoćeš bucket? Ovo je dobro, brate. Hot wings, brate, ja nemam hot wing, ja sam... Šta? Kako hot wings, brate, ja sam ono... Kako misliš? Ova mi je boje kože. Šta? Ne, ali baš ljuto. Nije to što je ljuto, jesi ja nekada to? Ne, fuck, ja sam muško, ajde. Tako je, bre. To uzmeš duplo veće za jeftinije, 30 komada. Ali pazi, ako ne pojedeš, ti plaćaš. Evo stvarno. A onda ne da. A onda trebam pojesti 15. 15, da. Lagano. Evo nije loš, majonez bijeli luk. Ne, ozbiljno ti kažem, ja uvijek uzimam moje, baš dobro. Što si hejter
Kečap, brate. Ja moram kečap. Ajde, kečap. Nemam majonez. A daj mi neko piće. Ajde, piće. Kako te bejti? Sve što je u okvirno crveno to poručuješ. Šta je ovo besplatno dopuna pića? Možda piti da si imaš ko hoćeš. A gdje je ta mašina? Tamo je. A vi stvarno jeste, može onda to. Dodaj RSD. To je to? To je to, ja bih rekao. 2000 dinara, perfektno. On si zaokružio, a? Svaka čast. Ja znam šta radim, zato sve tako crveno okvireno. Svaka čast. Imam dobru i lošu vest. Dobro. Nisam ti kupila u apoteci, ali sam ti našla pantalone koje moraš da probaš. Šta je loša vest ovdje, samo mi kaže? Obe su loše vesti, realno. Dobra vest je kao pantalone. Kakve su pantalone? Baš dobre, ima onako veličina. Jel moram danas, jako sam moram. Mora. Ali ja ću ti kupiti ako ti odgovaraju. Šta bi? Kosti, brat, nisi razmišljao. Jel često jedeš karce u Beču? Nije ti to nešto prvo, jel? Ne, nešto dosta skupo. Pa ne vredi baš. A sad kad mislim, 15 krilca. Ova je veličina malo ludo za mene. Već sam dosta jeo picu, lačinku. Ja moram, hoću još nešto malo da ukradem svake pare. Sad ne znam da ću uopće moći. A moćeš nekako, pa ti si, kako da kažem sad, momčina. Svaki me govorio da uzmem ovaj hot wings. Ja ovdje ne razmišljam. Ja nagovorio. Pa ti si mi rekao da uzmem hot wings i svoši ljudi. Pa nisam. A ljuta ti je, jel? Baš je ljuto. Ja sam generalno jako slab za ljutu hranu. Ja stvarno nemam više. Ali, imam ideju. Saki. Ajde. Imamo deal. Idemo na još jedno mjesto. Dobro. I ako tamo pojedem sve, Dobro. ako tamo pojedem sve, ti platiš i za ovo i tamo, a ako ne uspijem, plaćam oba. A čekaj, ovdje nisi mogao da pojedeš, a tamo ćeš pojesti. Obećavam ti. Pristajem. Može. Ovdje imamo jednu ekipu, ćao! Ćao! Stigli smo na pranje kola. Moram kažem jedna prednost, kada je mračno i kad će padati i bit će nevreme, onda nikoga nema na praonici. Lagano možeš da pereš, da se pripremaš za nevreme i mi smo došli, nema nikoga tamo da operemo kola. I onda da pokisne auto. I Luka kaže da nikad nije pravo kola tamo da testira prvi put u životu. Nešto se, ja mislim smo, ne znam, možda je bilo kad smo ukrali jednu kantu od Đure. Da? Da smo onda prali. Jesi ti pravo isto? Ne, ti si normalno. 4, 7. Kako si stavio? Kako sam mi ukala? Bože, smo radili u kante, brate. Ali kanta treba da se vrati kod Đure, a želimo da je vratimo u lepšem stanju nego što smo je našli. Ne znam, ne mogu svačat setim. Vidjet ćemo to u klipu, da li je Luka pravo pa ću vam reći, ali auto nikad nije pravo, samo kantu. Znači na auto praonici je pravo kantu, ali kola nikad nije. Tako da prvi put pere kola. To je Luka, šta radiš u Menaku? Auto peri. Ovo malo pasano. Ovo pranje će biti uzelo na bacanje para. Kako si oprao ovo, Luka? Redom idi gluk. Vidi blata ovdje sve. Ovdje odnapred sve mora. A troši se, to ide na sekunde. Prijeđi bliže, ne pereš ništa. Daj, Sad on radi za mene, to je taktički. Sreća, pa smo oprali kola. Mislim, znali smo će padati kiša, ali dobro. Nego, idemo dalje, Luka, da li si spreman? Sad ti se malo slego stomak i to. Ne znam da sam spreman, mentalno. Ali fizički ja mislim da bi mogo još, ali mozg mi... Ali znaš šta, sad kad ne pojede i Lepka mi plati i KFC i to da idemo sada, još pranje kola, ja ću biti u plus s ovim klipom. Lagano. Mislim, nema puno ukusa. Luka, odluka je pala na sladoled. Idem za 5 kugle da izvuču sve para moguće, ali dosta isto puno rizikujem, ali ajde. Pa dobro, to je lagana hrana. Svaki se ti pridružuješ sladoledu. Pa namišljam se da uzmem jednu kuglu možda. I ja isto ne mogu da zinem. Jel ovo Dubai čokolada? To je nešto novo. Uzeo sam ukupno 5. Neke rano stvari sam da mi pao na oko. To je to. Deluje optimistično, Luka. Ha, sad kad radim s njim jeste baš ono. Hoćeš neku limunadu ili nešto malo da ti bude lako? Ma bit će mi još gore. Znači, strategija je da ne popunjavaš stomak nepotrebnim pićima, jel? Dobro. Butam što brže moguće da mi tijelo ne skonta da sam pun. Me stvarno odatle snimaš. Pa ne.
Lepo dini kameru, ne dvoko delo. Inače, kad god snimamo ove challenge, svi idu na neka povoljna mesta. Znači, pišite u komentare da li hoćete da ja snimam, da svaki meni plaća da sve što pojedem mi plati i da idem na neka skupa mesta da ga ono oderem. Ako hoćete, pišite mi u komentare i to ćemo snimiti. Šta ćeš ti jesti, majke? Hobotnicu. Hobotnicu. I biftek, šta je za biftek? Ne volim baš junetinu, ali nešto fancy, šta ja znam. Svaki, htela sam da te pitam kad si bio lukinih godina, znači prvi srednje. Dobro. Koliko si onako mogo da jedeš više u odnosu na sada ili manje? Mnogo više. Rekao sam ti više puta, tipa 4 bureka sam jeo uz obrok. I si se gojio? Jesam. Mislim se gojio cenio tipa 30 kila. U prvom razredu. Kasnije? Kasnije nisam, posle možda 5. A si onako bio debeljuška ili si se ono gojio tipa? Bio sam okej, nisam bio debel. Luka, ti paziš šta jedeš sad kad treniraš? Ili onako opušten si po tom pitanju? Pa, jedno vreme sam baš ono pazio, ali sam skonto nije tako bitno. Mislim, ja sam dosta mršav i ja faktički želim da ono držim, ono, kažem, kilažu, osim sam ono... Mišići mi rastu sve to. Redno da balansiram, možda malo spustim, onda izvojim masu što imam, ali iskreno nije tako deep. Ono, ja sam još mlad, imam još dosta ono, godina u mom životu i ješću malo slobodnije. Na primjer, danas sam pojel sve ovo ostalo. To je kao cheat day, a cheat day mi je ono svaki drugi dan. Ovo baš nije uobičajen dan, pretpostavljam. Pa da, nije baš, ali i dalje. I nismo ništa rekli u klipu, imaš protezu. Imam protezu, da. Koliko dugo nosiš? Pa nosim ih već par mjeseci, ja mislim 2 ili tako nešto, ne znam čak koji sam mjesec, kažem najskrenije. Ali Je li skupa proteza u Beču? Ne, mislim da i ne. Zato što ja, kažem, pre kako mi bili zubi pre, bio dovoljno razmak, ja mislim 4 mm i više, onda je besplatno. Aha! Meni je bilo, mislim, tačno 4 ili tako nešto. I onda sam dobio besplatno od ove zdravstvene kase, kako se to kaže kod vas. Da, kao zdravstveno osiguranje ti je pokrilo, razumno. Osiguranje mi je pokrilo. Tako mi je besplatno, ali bez toga bi bilo dosta skupo, ja mislim preko 1000-1200. Pa mislim da je možda više kod nas i sad 1500-2000. Tako da verovatno tamo malo skuplje. Pa sigurno da. Znači pri kraju si Luka dobar si čovječ. Tako i treba, ne treba tu da ti vraćaš Sakiju pare, mislim gdje to ima. Saki inače jako tmuran, zato što je trenirao jedan dan. Ja, ali nisam trenirao godina napred toga, sve me boli. Ja sam samo htio pokazati kako se pravo trenira kao pravi muškarac, zato što on što mi pokazao je skroz pogrešno, da kažem najiskrenije. Ja sam mu pokazao kako se tačno trenira i vidi sad ceo dan cvili, a ja ništa, jer sam ja trenirao već tako od početka i ja znam šta radim. Evo završio sam. Eto. Da li sad pojento, ja dođem tu u Suboticu, u Ženik, da postavim mog brata, omilnog brata, ti pokažem novu informaciju i onda da ja platim za sve ovo, nema to smisla. Nema, ja sam tu došao, a ti ja donosim sreću, ja od tebe dobijem. A čo što rekao, ja sam umijeli brat, samo da se zna, ima na kameri. Izvinjam se. Kome se izvinjaš? Pa, Sići. Šta mi se njemu izvinjavao? Imaš ti još braća, šta? Kristijan. Izvinjam se Kristijane. Sad i njemu se izvinjavaš. Njega se nisi ni setio, sad mu se kao izvinjavaš. Mislim, nemam komentara ovo. Ne, zna se ko je najbolji jedini. Platit će. Dok sam ja najbolji, lako ću ja platiti, nije problem. Dok para ima... Da li sad što odjaviš Luka? Neku poruku da pošalješ našim pratiocima? Koju postupu porati? Budite sretni. Želim vam sve najbolje. I... samo verujte u sebe. Idemo! It's so unnecessary dwelling about the past, 'cause I know that God is good, He led me to where I'm at. Sometimes I feel like giving up, you're giving in, but everything happens for